Dame i gospodo narodni poslanici, evo mi iz Srpske radikalne stranke konačno smo dočekali da možemo da pohvalimo nešto što je sastavni deo dnevnog reda, a odnosi se na sporazum o saradnji sa Evroazijskom unijom. To je konačno pravi potez na koji se odlučila vlada Srbije, mada malo ostavlja traga onaj nastup premijera, odnosno predsednika vlade, kada je prilikom potpisivanja sporazuma u obrazloženju rekla možda je omako se da kaže eto svi idu u Evropsku uniju, a mi u Evroazijsku uniju, kao da je Evroazijska unija nešto što je uslovno rečeno lošije za Srbiju. Po nama srpskim radikalima to je mnogo, mnogo bolje nego Evropska unija. Evropska unija je propast za Srbiju kada su u pitanju pre svega ovi ekonomski odnosi. I odmah vidimo da su dogovorene određene kvote. One se pre svega najvećim delom odnose na poljoprivredu, što je znak i vladi, pogotovo u resornom ministarstvu, da počinje malo na drugačiji način da razmišlja kada je u pitanju razvoj poljoprivrede, pogotovo kada je u pitanju razvoj stočarstva. Tu znamo da imamo problema sa isporukom, sa količinom koju treba isporučiti sa već potpisane ugovore za Kinu i za Tursku, tako da treba voditi računa da u poljoprivredi učestvuju i oni koji su srednje, odnosno i oni mali poljoprivrednici, ne samo veliki. Jer sve što je do sada urađeno, to je pre svega potencirano ti koji su veliki, krupni, da se njima daju i već i subvencije i sve, tako da treba razvijati i te srednje i male poljoprivrednike. Ne ljutimo se mi u prepodnevnom zasedanju, bilo je merenje patriotizma kada je u pitanju Ruska federacija, kada je u pitanju Evroazijska unija, čak se nismo ni osvrtali na to što je to neko merio koji automobil neko vozi, pa je tako i politički orijentisan. Mi smo, srpski radikali, opšte je poznato, otvoreni za svaku priču, svaku diskusiju. Pitali smo mi para i neke iz Srpske napredne stranke koji su više odbora, imaju više para, nisu se nešto pokazali da nam pomognu. Evo, otvoren je poziv i dalje. Ako želite da pomognete, nećemo se ljutiti, ali meriti patriotizam na taj način nije primjereno, pogotovo kada je u pitanju ovakva vrsta sporazuma sa Evroazijskom unijom. Ono što je isto tako dobro, to je da konačno počinje da se realizuje jedan projekat koji dugoročno donosi dobro opštini Novi Beograd, a to je povezivanje sa Obrenovcem. Kamo lepe sreće da su još neki projekti kao što je ovaj, kada je u pitanju obezbeđivanje energenata, pogotovo oni koji su potrebni za prvenstveno za grejanje, zagrevanje, da su na što većoj teritoriji Beograda. To bi bilo dobro. I to je, vidimo, u visini od 162 miliona. Potpisano je sa našim tradicionalnim već prijateljima, to su Kinezi, to su njihove banke, ali ono što ostavlja malo trag sumnje, to je zašto se nije bar ovaj put više angažovala domaća operativa. Znate, ovde u ugovoru sve je isprecizirano. Biće izvođač radova operativa iz Kine. Čak je u ugovoru precizirano da najmanje 15% repromaterijala i materijala potrebnog za ovu investiciju treba da bude iz Kine. Ako je moguće, mi pretpostavljamo da sa Kinezima, koji su uvek naklonjeni Srbiji, uvek može da se postigne dogovor da što veći udeo ima naša domaća operativa. Na ovakav način možemo pojednostaviti ovu situaciju, to je znači dobili smo kredit od kineske banke, kineski izvođač radova, naplatit će te radove i nama ostaje samo da vraćamo dugove. Dobar je projekat, odličan je projekat, treba sa svim termoelektranama to da se uradi, bez obzira koliko je to
skupa na prvi pogled investicija i to je nešto što delimično rešava i ovaj problem oko zagađenosti čovekove okoline, pogotovo kako to naglašavaju da je, zamislite, Srbija koja, u kojoj mestimično radi industrija, da ne govorim o onoj prljavoj tehnologiji, uopšte nema, ali su nam stavili na vrh liste zagađenih. Ne može čovek da veruje koliko ljudi su počeli slepo da veruju tim dezinformacijama, ali da ne širimo priču, ovo je veoma, veoma dobro. Što se tiče ovog ugovora oko unapređenja nauke i pronalazaštva, to je akceleracija, kako bi se to reklo srpski, baš zvuči onako, to je ubrzanje nauke i pronalazaštva. Tu ima jedna odredba koja nama na prvi pogled nije jasna, ministre, a to je da banka za razvoj će finansirati sve ove projekte u nauci i inovacijama. Ali svi ti projekti idu na uvid, odnosno nacrti projekata idu na uvid banki, odnosno savetu koji će formirati banka. I banka će finansirati samo one projekte za koje ona misli da su ispravni i da su dobri. Znate, u oblasti nauke i inovacija to je malo nedefinisano, do kraja nedefinisano šta to znači kad banka procenjuje da li su projekti po njenom mišljenju dobri ili nisu. To znači da ono, mi gledamo uvek drugu stranu, kao opozicija gledamo drugu stranu. Šta će biti ako procene da taj jedan od projekata inovacije i projekat u razvoju nauke donosi nešto što će Srbiji itekako biti značajno? A nije baš banka, pogotovo ova za razvoj, morate priznati, nisu oni baš toliko raspoloženi, blagonakloni, da gledaju nešto što bi bilo dugoročno dobro, ne samo za Srbiju, nego za bilo koju državu gde oni daju finansijska sredstva. Nije ni jednoj banki. Banci nije u interesu da se države brzo samostale. One podržavaju razvoj te države, izlazak iz krize, ali ne baš tako kako se to prezentuje u javnosti. One uvek žele da su države zavisne i u zavisnosti od njihovog kapitala. Pa kakva bi onda bila svrha postojanja takvih banaka? Znači, samo taj deo gde ostava određeno otvoreno pitanje, gde banka može konačno da donese svoje mišljenje, a ima taj deo gde na prvom mestu uvek ističu, to je ekologija. Ima nešto što možda bi moglo slikovito da se prikaže, to je kao kad pošaljete na sistematski pregled ljude koji su za određene specijalne funkcije, odnosno dužnosti, a onda poslednji, verovali ili ne, poslednji je psihijatar. I kad hoće da nekog eliminišu, kaže nije prošao kod psihijatra. Sad vi to dokazujete. Tako vam je ekologija nešto slično kada je u pitanju odobrenje projekata. Ekologija je relativna. U ekologiji se ništa ne zna. Da li je to ispravno ekološki ili nije, to će proceniti onaj koji finansira. Svi deklarativno se zalažu za zaštitu, za unapređenje ekologije. Ali vidite kakvi su potezi, šta je realnost. Realnost je da kada je u pitanju kapital, kada je u pitanju interes, baš ih boli briga za ekologiju. Oni na prvo mesto stavljaju svoj interes. I kako to reče i kolega Martinović, nije valjda da je to pitanje zagrevanja zemlje, odnosno atmosfere, koliko se troši dizel goriva u Srbiji. To samo ovaj ministar koji je sad trenutno zadužen za ekologiju, on ima te neke ispade gde se javlja u javnosti i kaže Srbija je zagrejanija površina Srbije nego ostatak zemljane kugle. To je van pameti. Mislim, to su takve priče. U Srbiji je zagađen vazduh zato što, ne znam, gradski saobraćajni radi ili to su van pameti priče. Ali ekologija je zahvalna tema, pogotovo to ministar finansija zna, kad žele da plasiraju svoj kapital. Samo vas proglase da ste ekološki veoma, veoma opasni i onda ide kapital za unapređenje, za kupovinu filtera i tako dalje. Međutim, mi srpski radikali nećemo glasati za ovo zato što ima tu dosta nedostataka, pogotovo kad je u pitanju ovaj aneks 6 CEFTA sporazuma, o čemu će pretpostavljam kolega Šešelj više govoriti. Hvala vam.